pozdrav svima koji gledaju ovaj video. Nemojte mi zameriti ako budem često grešio, ipak je ovo moj prvi motovlog i zaista sam se dosta razmišljao da li uopšte da ga objavim, iz prostog razloga što nikada ovako nešto nisam radio, a i iskreno da budem, sebe smatram totalnim antitalentom za ove stvari. Razlog zbog koga sam na kraju ipak odlučio da podelim sa vama ovaj video jeste taj što kada sam ja gledao slična iskustva i tražio na internetu, nigde nisam uspio da ih nađem, a verujem da jesam, da bi mi, ako ništa drugo, znači uštedili dosta vremena i sačuvali dosta živaca. Pre nego što počnem, ajde ukratko malo nešto da kažem o sebi. Vozim preko 10 godina motore i zaista u tom periodu sam prodao i kupio dosta motora, znači od skutera pa sve do super sport motora, znači od 190 konjskih snaga. Sebe ne smatram nekim Rosijem, niti nekim ekstremnim vozačem, jednostavno smatram se dovoljno iskusnim da mogu da se bezbedno i normalno vozim na svom dvotočkašu, znači bez neke brige. Ali sad, da kažem, neke ekstremnije stvari, motora, dizanje na točak, to nikada nešto preterano nisam pokušavao da dovedem do savršenstva. Znači, naravno, znam to da radim, ali nisam se fokusirao na to. Što se tiče kupovine novog motora u Srbiji, jedan od razloga zbog čega sam se odlučio, znači, da kupim novi motor jeste taj što smatram da je tržište polovnih motora u Srbiji trenutno totalno nerealno. Možda ću nekom drugom prilikom više pričati o tome, ali evo sad ću dati jedan primjer iz svog ličnog iskustva, kratak primjer svog ličnog iskustva. 2011. godine početkom kupio sam tada 3 godine star Z750 od prvog vlasnika. Znači uz motor sam dobio kompletnu dokumentaciju od prvog dana, čak i fiskalni račun od kupovine motora iz 2008. godine. I platio sam ga nekih, ako se dobro sećam, 4700 eura. Danas taj isti model, znači to isto godište, u oglasima se kreće između 4400 i 4900 eura, što je po meni totalno nerealno, uzimajući u obzir i to da je taj motor 2008. godine koštao u radnji nov nekih 6500 eura, zavisi sad od, da kažemo, varijante i kombinacije motora, da li ima ABS, da li nije, ali to sad nije ni bitno, znači uzet ćemo neku okvirnu cenu od 6500 eura. Ista zaista situacija je u 90% slučajeva je i sa drugim motorima. I tu zaista imam neke primjere iz svog ličnog iskustva, ali neću sad dužiti o tome. Razlog, ne razlog, nego konačno odluka, znači kada sam totalno presudio da kupim novi motor, znači posle dosta kalkulacije i razmišljanja, znači definitivno prvi korak sam napravio u septembru 2017. godine, pošto sam, znači, detaljno istraživao sve što me interesuje vezano za ovaj motor. Inače u opticaju su bile još 4 motora, ali ja ću pričati sad trenutno o ovom motoru koji vozim. Inače reč o Kawasaki Ninja 650 KRT edicija za 2017-2018 godinu. Pošto sam detaljno istražio sve što me interesuje na internetu, konačno sam odlučio da odem u ovlašćeni Kawasakijev salon ovdje u Beogradu, kako bi mogao da vidim uživo motor i po mogućnosti da ga probam pre kupovine. Sjećam se, pošto sam došao u salon, da su me zaista dočekali ljubazno ljudi koji tamo rade. Međutim, posle kratkog razgovora sa njima, ubrzo sam, pa uvideo da oni nemaju model koji mene interesuje izložen u salonu. I što je još gore,
taj motor je teško uopšte mogao da se vidi u Srbiji, a kamoli proba preko kupovine. Znači zaista sam bio blago razočaran zbog toga, pošto sam još tada bio spreman da platim motor kako bi mi ga isporučili krajem godine ili početkom sledeće. Znači. Međutim, saznao sam od njih u tom trenutku da će se motor verovatno pojaviti na sajmu motora koji je bio održan, tačnije tad je trebao da se održi u martu 2018. godine. Znači 7 meseci od trenutka kada sam ja počeo da jurim motor da kupim. Posle kraćeg razmišljanja odlučio sam sačekam taj sajam, ipak i zbog sajamske cene i zbog popusta, i ništa mi nije značilo sad da krajem septembra kupim motor. Znači u svakom slučaju ću čekam sledeću sezonu da ga vozim. I hajde kažemo, posle tih 7 meseci čekanja došao je taj sajam. Sjećam se, sa 3 drugara sam se pojavio tamo i dok smo tražili Kawasakijeve štand, naleteli smo na Hondu CBR novu, na nove GSX Suzukijeve modele, na novu Yamaha R1, R6, zaista dosta prelepih motora, i sinulo mi u tom trenutku kako bi bilo dobro ako su uspeli da izlože Kawasaki H2, ali ako nisu, nema veze, neće biti loše ni videti ZX10 RR ili možda H2 SX, pošto Bože zdravlja, nadam se da će to biti jedan od motora koji ću kupiti u budućnosti. Ali ja sam bio zaista zadovoljan. Išao sam kupim Ninju 650 i generalno zbog toga sam se pojavio na sajmu. Znači ne niti zbog H2, niti zbog nekih drugih motora. Međutim, pošto sam došao na, znači pošto smo pronašli Kawasakijev štand, zaista sam se ubrzo, znači to moje uzbuđenje i sreće ubrzo prerasla u, pa je kažem, jednu blagu nervozu, iz razloga što ne samo što nisu imali izložen H2 model, niti ZX10, oni nisu imali izloženu Ninju 650, znači motor zbog koga sam ja došao prvobitno tu na sajam, znači da kupim. Obrazloženje za to bilo je ne uvozimo motore za koje nismo sigurni da ćemo prodati zbog toga što smo mi malo tržište. A ja što čekam 7 meseci da kupim taj motor, to nikom ništa, tako. Ali dobro, razlog zbog koga razlog zbog koga, tačnije, koji je prelio, kap koja je prelila čašu, jeste ta kada sam video njihove sajamske cene, tačnije sajamsku akciju. Znači, to su bile iste one cene iz septembra prošle godine koje su bile, pa je kažemo, predstavljene u salonu, samo je sada stajala još etiketa sajamska akcija. Pošto zaista više nisam imao šta da vidim na njihovom štandu i već sam polako počeo malo više da se nerviram, odlučio sam da odem. Kasnije sam saznao od prijatelja da je njihovo obrazloženje za to bilo da su cene motora skočile preko zime, tačnije da su poskupili materijali od kojih se proizvode motori. Ja zaista neću to komentarišem, možda je to zaista tako, možda nije, ali eto, znači jednostavno to je jedna od stvari koja je mene odbila da kupim motor od Kawasakija na sajmu ili od Kawasakija uopšte ovdje u Beogradu, tačnije njihovog dilera. Pošto sam došao kući, počeo sam da odmah tražim alternativu i setio sam se tada Kawasakija iz Novog Sada, tačnije Kawasaki Novi Sad, i bukvalno sam se zapitao što se ranije toga nisam setio.
Iz prostorog razloga, zato što slobodno mogu kažem, oni uvoze Kawasakijeva vozila duže skoro nego što ja vozim motore. Znači imaju zaista dosta iskustva i se probijemo kroz ovu gužvicu, pošto zaista jako teško koncentrisati se na vožnju i pričati u isto vreme, tačnije praviti neki motovlog. Gdje sam ono stao? Da, ubrzo sam pozvao Kawasaki u Novom Sadu, znači javio se ukratko sam mu odmah objasnio znači sve, pitao sam ga da li ima izložen motor, ako ima da bi došao da ga vidim i da ga kupim ako mi odgovara. Znači on mi je čovjek rekao da nije uvozio novi model iz prostog razloga što je prethodni prodavao više od 2 godine i nije teo da rizikuje s ovim. Ali ako sam voljan, sutra da dođem u Novi Sad, da će me čovjek o svom trošku odvesti do Osijeka tamo da vidimo ovaj motor koji je bio izložen u Kawasakijevom salonu. Znači samo da ovo sada, znači čovjek me nikada nije upoznao, znači prvi put se u životu čujemo, nikomu ne garantuje da ću ja da kupim motor od njega i on je voljan o svom trošku da me, ajde kažemo, odbaci do Osijeka kako bi ja vidio motor koji mene interesuje. Ok, ja razumijem, čovjek je verovatno tamo išao poslom, ali opet, ko sam mu ja, mogu je lepo da kaže, nemamo model, može da se naruči i to je to. Odmah sam se dogovorio s njim sutra za put, međutim kako je to kod mene uglavnom, zbog posla ja nisam mogao da odem iz Beograda i što je najgora stvar, nisam mogao narednih 6-7 dana zaista da izađem iz Beograda. Ali sam tu odlučio, konačno i presekao da ću naručiti od njega motor na neviđeno, što zaista ne preporučujem nikome iz prostog razloga što ja sam imao sreće s ovim motorom, ali isto tako sam mogao da imam ajde kažemo da se prevarim s jednim drugim motorom koji je bio u opticaju, koji sam imao prilike da probam pre neki dan, koji inače bio dosta skuplji od ovoga. Znači da sam njega uzeo, zaista bi se gorko pokajao. Ali dobro, da pređemo mi na glavnu temu. Dok smo se dogovarali oko naručivanja i svih detalja, saznao sam da u Novom Sadu nude 3 godine garanciju, 2+1, za razliku od ovih koji nude u Beogradu samo 2. Znači dobio sam bolju cenu od one što sam bio spreman da platim još u septembru prošle godine i na sve to još 200 eura popust dok traje sajam, iako znači on čovjek tamo nije izlagao vozila. Sutradan poslao mi je profakturu preko koje sam mu ja uplatio novac i 25. marta zvanično postao, tačnije prvi put u životu sam kupio novi motor. Rok isporuke je bio nekih 20 dana i zaista tamo nekog, ajde da kažemo 10. 11. aprila motor je stigao u Novi Sad. Tačnije spakovan je stigao u Novi Sad. Ono što je sad preostalo jeste da se motor sklopi i ono što ja o tom isto nisam znao u tom trenutku i to ću, ajde, pokušati sad malo bolje vama da obrazložim. S obzirom da je ovo prvi model ovog motora koji je vezan u Srbiji, mora da se radi, nadam se da ću dobro izgovoriti, homologacija motora.
Šta to znači? Agencija za bezbednost saobraćaja morala je da da odobrenje, znači sertifikat da je ovo vozilo bezbedno za kretanje po putovima Srbije. Znači, mi još uvijek ne prihvatamo, iako je motor došao sa euro sertifikatom, znači mi još uvijek ne prihvatamo evropske sertifikate, nego radimo svoje. I to košta nekih, koga interesuje, 500 eura. I trebalo bi da traje nekih 10-15 dana. U većini slučajeva, to tako je bilo u mom, ove troškove je platio ovlašćeni uvoznik motora, znači u mom slučaju. Tako s ovom srećom, inače bi motor bio skuplji za 500 eura. Mada u mom slučaju njima je trebalo čak nevjerovatnih skoro 25 dana da završe moju kompletnu dokumentaciju za moj motor. Iako su to mogli da urade za jedno 10-15 dana. Ali dobro, konačno 5. maja u 8:30 isporučen mi je motor na kućnu adresu. Znači, posle nevjerovatnih 9 meseci traženja, iščekivanja, čekanja i 45 dana od uplate, kompletne uplate, znači sume novca, prvi put sam video moj novi motor. Ono što mi je preostalo u tom trenutku jedino jeste da uradim da ga registrujem, što sam uspeo za nepunih 2 sata da uradim. I tu bih hteo da napomenem tačnije jednu interesantnu činjenicu. U Ljermontovoj sam morao da potpisujem papir, da kažem da sam saglasan, tačnije da sam se obavezao da ga neću otuđivati 2 meseca i da sam saglasan, tačnije obaveštavali su me da će ga proveravati preko Interpola. Znači, i pored toga što sam kupio motor od ovlašćenog, nov motor, znači kod ovlašćenog dilera, oni su i pored toga tražili, znači oni će ga i pored toga proveriti, što mi je malo nevjerovatno, ali dobro, tako je, tako je. Htio bih opet isto da napomenem da ova cela procedura, mislim, zavisi od više faktora, znači od državnih institucija, od ovlašćenih uvoznika motora, od modela motora koji vas interesuje, znači sve to varira, ali ono što mogu sigurno, mislim, da tvrdim i da vam kažem iz iskustva, ako želite u Srbiji da kupite neki specifičan motor ili možda motor za koji ne postoji neka prevelika potražnja u Srbiji, u većini slučajeva nećete moći da ga probate pre kupovine, a u nekim ekstremnim slučajevima, kao i što je moj, nećete moći ni da ga vidite uživo. Znači, vidjet ćete ga prvi put tek onog trenutka pošto motor bude isporučen ili kad odete pod njega u salon, da kažem ovlašćeni salon koga ste ga naručili. Nadam se da će se u budućnosti to zaista promeniti, iako smo mi, ajde da kažemo, malo tržište za motore, znači ja sam svestan toga. Iako smo mi malo tržište motora, nadam se da će se u budućnosti ovo promeniti, pošto ne vidim nikako kako ovakav pristup pomaže rastu kupovine novih motora u Srbiji. To bi to bilo od mene za danas. Nadam se da će ovaj video nekome da pomogne. Volio bih da čujem vaše komentare i mišljenja, možda iskustva dole u komentarima. Puno vas pozdravljam.